Pred nama je još jedno zahlađenje koje će doneti oblake, kišu, susnežicu i sneg, a od ponedeljka i maglu. Sutra se očekuje južnije od Save i Dunava formiranje belog pokrivača visine oko 10 cm, temperatura oko prosječnih vrednosti. 11. februara na severu zemlje suvo, u ostalim krajevima povremeno kiša i sneg. Više padavina ujutru i prepodne, posle podne i uveče prestanak padavina i razvedravanje. Jutarnja temperatura od -2 do 2, najviša dnevna od 2 stepena do 5 stepeni.